18 godina ili nešto drugo. Hoćeš potentno, super potentno. Pa sam svojih godina, ne mogu gledati mlađe od džabe. Boš mlađe? Ne mogu mlađe. Ne mogu stariji, ne mogu po dva sata, ne mogu. Pa ne. Moraš krijemo da maza dolje, jer ga otuši se pa zapni. Šute, ovaj. Na duše vazelin je jeftin, jel ga, aj nama da jest malo i... Al najgore kod ti tariju, da, kod vas, a to gustva je boj. Nikad svrš čovjek. Jo, da, gustva. Gustva. Ajde, ja sam... E, ja sam polu udarjali, ovog toliko je ovog mama. Ja sam u rudniku radi. Ja, Jasmin, ti treba nešto malo duže, ja. A krivo je u kog toga. Nije, vidim da je drago, hoće ne da je bude. Nije. Univerzitet, radnič. Hoće on vaspitačicu, rekao, zvaj, ostavim. A, tako je ti u život moj. Seks, seks, samo seks, jebe se. Nije, pa... Živo, isno. A, stijano, pa, ja se palim na ovo, na ovo, samo je ovo ti bitno, ljubav. Sve ostalo je to ovo. Koliko more, i tu je to. I to što viš kako nam iza dolazi ono sve. Pa znam ja. Ovo je, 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 ovo je